crkvu, verujete u Boga, puni su vam zidovi ikona, veliki ste finansijer za obnove manastira, kućni ste prijatelj sa popovima, hvalite se kako idete na Hilandar, imate sliku Ostroga u kolima i veliki krst na retrovizoru, istetovirali ste nekog sveca na bicepsu i uglavnom ste vi prvi kada treba neko da se osudi, najglasniji ste kada su rasprave o nečijem moralu u pitanju, zgražavate se kad neko drugi ne posti, nema brojanicu na ruci ili ne zna odlomke iz Biblije. A sada malo o vašim dnevnim navikama i vašem životu. Kockate se. Redovno se vikendom drogirate po klubovima, iako kod kuće imate ženu i sitnu decu. Volite malo da prokockate pare ostavljene za dečije ekskurzije ili obnovu kupatila, preke ste naravi, nikad ne opraštate drugima, imate ljubavnicu pored porodice, na poslu ste gad, o vama niko nema lepu reč da kaže, obožavate mutne poslove, nije vam strano ni deci ispred škola da prodajete, možda malo ženu kad dođete kući nakon vaših ustaljenih žurki, jer pobogu mora čisto da se pokaže da ste vi mačo i da sa vama nema zezanja. Ali bitno je da ste vi pobožni, crkveni čovek koji samo propagira Boga, crkvu i liturgiju. Isto važi i za žene. Ove uvijene vernice koje se sablašnjavaju kada neko uđe u crkvu bez marame, pominju Boga u svakoj drugoj rečenici, postoji i ne propuštaju nedeljnu liturgiju. Upravo te dame su one koje su najveći kritičari svega i svih oko njih, zle duše kojima su svi krivi i svako ko živi životom koji nije po njihovoj volji, a upravo te prve varaju muža i zanemaruju svoju decu. Vaši dvostruki morali i sve što pokušavate da pokažete s polja je jedna kula od karata. Vaša duša se ne poklapa sa vašim uverenjima. Svi vi, ekstremisti, ste najgori grešnici. Nađite balans, priznajte sebi da imate mane i radite na tome da ih popravite. Budite bolji čovek, bolji otac, majka, nadređeni. Ikone i liturgije vas neće spasiti ako vam je srce zlo. Ljudi, ako verujete u nešto više i nešto sveto, pokažite ovom svetu šta znači dobrota, praštanje, saosećanje, iskrena pomoć i razumevanje. Lakše je živeti iskreno nego svaki dan oblačiti masku koja svakako malo po malo padne pa pokaže vaše pravo lice. Ovim videom ne želim nikoga da uvredim, već da što više ljudi probudim.